Dobro jutro, ponedeljak je ujutru i konačno je stigla i zima kod nas. Ove prošle nedelje sam zapravo failovao. Negde kad sam počeo sa svim ovim videima, hteo sam da to bude 5 puta nedeljno narednih minimum godinu dana, ali evo prošle nedelje sam okačio 2 ili 3 videa, nisam siguran. I to je nešto zapravo o čemu želim da pričam danas. Tema nije možda direktno vezana za marketing, ali je vezana za biznis. Ajde da pogledamo. Ok, šta se to zapravo desilo prošle nedelje? Prošle nedelje, kako su krenuli ovi videi, a i negde početak je godine, počelo je sve više posla da se gomila. I to je jedna zamka u koju mnogi preduzetnici upadaju. Znači, toliko je bilo posla prošle nedelje da prosto nisam stigao da snimam videe. Sad, malo je tu zaslugu, ima i premijer, program u kome montiram videe koji iz nekog potpuno meni nepoznatog razloga počeo da baguje, odnosno da renderuje preko 3 sata videa i nisam čak ni na internetu mogao da pronađem šta se zapravo desilo, pa sam se onda prebacio na Final Cut, što je naravno ubrzalo stvari, ali je usporilo svo moje montiranje jer je potpuno novi program. Da se vratim na temu. Kako sam krenuo s ovim videima, krenulo je naravno i više posla. I to je zamka u koju upada većina preduzetnika. Sad, generalno vi u životu imate 3 opcije što se tiče vaše karijere. Možete da budete zaposleni, to je sasvim ok, radite kod nekoga, imate radno vreme, fiksno, variabilno, što god. Znači, zaposleni ste kod nekoga. Druga opcija je da ste preduzetnik, odnosno da ste vi neki poslodavac. Međutim, tu postoji jedna zamka. Većina ljudi koji su preduzetnici spada zapravo u jednu podkategoriju, a to je zaposlen kod sebe. Probajte malo da razmislite o tome. Zaposlen kod sebe znači da si ti zapravo, isto kao kad si zaposlen kod nekog drugog, tako si zaposlen i kod sebe. Znači da nemaš slobodu da radiš i da se baviš stvarima koje su zapravo važne za tvoj biznis. I to se meni desilo prošle nedelje. Zbog povećanog obima posla, realno povećanog obima posla, ja sam morao da se bavim sa gomilom operativnih stvari, postavljanja kampanja, komunikacije sa klijentom, sastanci i tako dalje. I to je dovelo do toga da sam izgubio vreme da se bavim strateškim stvarima. Strateške stvari su generalno planiranje i vođenje uopšte agencije, ali i ovi videi su zaista negde za mene strateška stvar i zato sam želeo na početku godine da mi ovo bude fokus u ovoj godini. Znači, upao sam u zamku jednu da sam zaposlen sam kod sebe i da sam od svojih obaveza koje sam sebi nametnuo ne mogu da radim stvari koje su jako važne. I to je stvar u koju 90% preduzetnika, čak i više, upada. To je da zbog operativnih dnevnih stvari ne stižu da se bave zapravo stvarima koje će povećati njihov biznis i koji će skalirati njihov biznis. Naravno, postoji oni koji prosto to ne žele. Ima ljudi koji žele da budu zaposleni kod sebe, da budu ili freelanceri ili da imaju mali tim ljudi. Meni negde to nije cilj. Tako da, gledajte i razmislite uopšte, da li ono što ste danas radili, 90% tih stvari, da li će biti važni za narednih 5 godina ili su to day-to-day operacije. Ono što sam ja shvatio bukvalno već sredinom prošle nedelje da ovako ne može, mi sad tražimo novu osobu koja će moći da negde i zameni ove operativne stvari kojima se ja bavim. I sad možda nije to toliki problem kad to upadne, ne znam, nedelju, 2 dana, ali je definitivno problem kad bi to bilo stalno. To je jedna zamka u kojoj većina preduzetnika upada i pitanje dana. Da li se vama desilo to, većina vas koji gleda ovo i jeste preduzetnici, da li se vama desilo da zapravo budete rob svog biznisa i da nemate vremena da razvijate svoj biznis, već da se bavite dnevnim operacijama? Želim da vas čujemo u komentarima, mi se ponovo čujemo sutra. Ćao!